Šta bi ti otac samo rekao da može? Bio bi srećan. I jeste. Znam da će ti biti teško, ali ja moram da idem. Već sam odlučila. Ovo je moj život. Sjećam se jedne meni drage duge ulice i bojene baletnjeg sumraka i muzike pred san. Sjećam se moje majke tužne i u suzama i ruke koja je zadrhtala pred odlazak u svet. Valjine, zar je ovde lepše sve? Zar su bolji ljudi, zar sam srećnija tu ja? Jedne reke što je tiho šumela i ona me je tad razumela pred moj odlazak u svet. Sjećam se moje majke tužne i u suzama i ruke koja je zadrhtala